Pozdrav svima, dobrodošli u MyFitWorld podcast, mjesto gdje delimo vredna saznanja i iskustva iz oblasti fitnessa, zdravlja, kondicije, sporta, rekreacije i ishrane. To ste do sada svi koji nas prate već vrlo dobro zapamtili, ponavljam zbog onih koji su od sada sa nama. Moje ime je Stanković Aleksandar, ja sam jedan od suosnivača MyFitWorld platforme i istoimenog podcasta i u ovoj epizodi ja ću biti vaš domaćin. Na samom početku želim da se zahvalim puno Impact Hub Belgrade i podcast.rs što su nam omogućili realizaciju ove epizode. Za sve one koji nas prate u audio izdanju, mogu nas na YouTube kanalu MyFitWorld Team zapratiti i da nas posmatraju u video izdanju, a vi koji nas posmatrate u video izdanju, audio nas možete pratiti na podcast.rs, Spotify i svim drugim velikim podcast platformama. Sa druge strane, svi koji nas već pratite u audio izdanju, za video izdanje zapratite MyFitWorld Team YouTube stranicu. Ujedno nam tu možete pisati sve sugestije, komentare i kritike. Pa da pređemo na današnju temu. Gosti u mojoj današnjoj temi, a koja je u vezi sa trenerom kao uzorom, sinonimom zdravog života i dakle u profesionalnom i u ličnom smislu, sa mnom su danas sjajni primjeri na tu temu Mijailović Đorđe i Velibor Poček. Dobro mi došli. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Definitivno ono što ste vi ste negdje sinonim za fitness, fitness modeli, treneri, fotomodeli, mnogih uglednih časopisa, suplement proizvođača, sportski i ambasadori sportske opreme. Dakle, pa s tim u vezi želim i propisno da vas najavim. Dakle, Đorđe, obojica kolege sa Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja Univerziteta u Beogradu. Što dobro se znamo. Jeste, difovci, kraće rečeno, dobro se znamo od ranije. Đorđe, dakle, kolega sa fakulteta, brand ambasador za Under Armour, fitness trener. Đorđe, još neku informaciju o sebi, osim to što znam da si ti, dakle, negdje i fitness super atleta, dakle, desetobojac, ono što je za tebe karakteristično, vrlo lako se negdje sa treninga snage, za koji se u svakom trenutku vidi da ti uspješno ide, prebacuješ i na negdje half Ironman, dakle, na triatlon discipline, boks, kickboks, plivanje, šta sve ne radiš, šta sve ne treniraš? Što bi se reklo, ne drži me mjesto. Ne držite mjesto. I vrlo uspješno te ne drži mjesto. Ide, da. Velibor Poček, još jedan kolega sa fakulteta. Hvala tebi još jednom danas što si ovdje. Hvala tebi, Sale. Dakle, jedan od prvih, ono što je važna informacija, lepa informacija, jedan od prvih učesnika prve, dakle, CrossFit organizacije, jel tako, za Balkan. Zaštitno lice mnogih renomiranih fitness magazina i proizvođača suplemenata, naravno trener, fotomodel, fitness model, da ću ti ako sam nešto propustio. Mislim da si naveo dosta da, toga. Dosta toga, dakle, svakako ne želim da bude nešto pogrešno i da vam konfrontiram. Hvala vam još jednom što ste ovdje. Pa evo, na samom početku, ono što nas sve zanima, iako vas ja dobro znam, dakle i mene zanima da to čujem što kaže od A do Š, kako ste ušli u fitness, zašto ste ušli u fitness, kako ste dotle došli, toliko napredovali, dakle šta je ono što je potrebno da se tako izgleda, ali ne samo da se tako izgleda, već ono što je važno i što vam daje dodatni kvalitet da se uz takav izgled imaju takve super atleta performansi. Pa evo, stariji kolega, ne mnogo stariji svakako, ali stariji, tebi dajem uvodnu reč. Moj početak, na primjer, vezuje se za moju porodicu. Naime, meni je otac košarkaški trener i ti koreni se vuku i navike od kad si mali, naravno. I sad uvek posle treninga sećam se kad smo bili klinci, ostaneš, radiš trbušnjake, sklekove, malo neke vežbice, ko ostane duže, koliko je uradio i to sve. I tako sam ja i krenuo, otprilike, to je bila osnovna škola, znači ideš čisto, uradiš,
jedan sat, pa ono, posle ono, pola sata ostaneš i znaš, uvijek je bilo neko takmičenje između nas, ko je više ostao, ko je uradio. E, upravo to mi se sviđa, što je osnovna škola. Dakle, hvala Bogu, još jedna stvar, što ne moram da krijem vaše godine i to, ali to je što je vrlo, dakle, osnovna škola, krenuo si negde sa 11, 12, 13. To je tako negdje, 11, 12 godina. Sada imaš... Sada imam 35 godina. 35, već, dakle, ja neću da računam da ne bih pogrešio matematiku, ali kontinuitet od tada, a entuzijazam početi do sada je definitivno nešto što je, što je neophodno i što... To je ipak jedna kilometraža koja je dosta ovako poveća i, kažem, krenuo sam tim nekim osnovnim vežbama body weight i taj neki šablon rada. Pogotovo u to vreme nam je bilo ono nemoj u teretanu, smanjit ćeš se, uvijek bit će ovo. Uvijek su bile one zavle, nemoj ući u teretanu, smanjit ćeš rast, povredit ćeš se, uradit ćeš ovo, uradit ćeš ono, mislim, generalno bila je jedna fiskulturna sala, ono, gde si imao šta, kozlić, karike koje se nikada nisu koristile, spuštale i tako te neke stvari i ono, definitivno si bio ograničen sa nekim uslovima rada i onda kreneš naravno vežbe sa sobstvenom težinom, šta imaš, čak nije ni bilo vratilo, ono, bukvalno zapravo radiš periodu... sklekove, čučnjeve, trbušnjake i to je to. A u tom periodu negde zapravo nisi ni znao, ali eto ti taj, ono, dif i sudbina, najbolja adaptacija je negde bila u tom periodu svakako i sa vežbama sa sobstvenim telom. Absolutno, da, onda taj pogodiš te senzitivne periode gde se razvija telo kod mlade dece i naravno, ono, nesvesno odradiš neke stvari za sebe, što kasnije, ono, tako, vidiš ti si kroz školovanje skapirao da si krenuo na... Da, da sam pogodio upravo slučajno. Eto, to, upravo to, negde, Đorđe, ti si, pretpostavljam, kao jako, jako mlad, i jako si i dalje, obojice ste jako mladi, ali jako, jako mlad ovaj, krenuo negde sa aktivnim životom, jeli? Pa da, definitivno, negdje 5-6 godina, ali da dosta je tata igrao tu veliku ulogu, ili onako bi usmeren ka sportu, i onda se ja nisam mnogo ni pitao. ali eto, za kvaliti se tako. Da, definitivno je nešto što je radio ispravno. Tako. Jeste, kanalisao je, tako što kaže, u pravom smeru. Da. I prvo sam krenuo futbol da igram, kao i svi, ali tako. Kao većina, ja svako je, kao većina. Da. Krenuo sam futbol do neke 17. godine, od 5. 6. paralelno nešto i odbojku pokušao. Kao Zlatan Ibrahimović, tako? Ne, on je tekvondo, šta je Zlatan Ibrahimović, to je negde, tako, ili odbojka čak, zašto pravim paralelu i on je negde super atleta. Ne znam, za odbojku da, tekvondo svakako, on je majstor nečega. Da. Do te neke 17. I onda eto dolazi ta povreda da sam pokidao prednje ukršene ligamente i nekako, mislim, u pravom trenutku usmerio sam se ka studijama. I kao ovome gde si negde sad. Tako je, definitivno, da. I onda prva godina fakulteta, od uvek sam imao želju da treniram kickboks ili boks, neko kao isto, od malih nogu, ono. Sjajno, lepo, ali... To su mimo neke reputacije zapravo vrlo plemenite, lepe veštine koje u motoričkom smislu razvijaju čoveka kompletno. Apsolutno, kao i, na primjer, što se kod javlja želja, kod ono, kad si mlad, na primjer, ja sam bio u fazonu... Ti si judo i rvanje, ali tako? Da, ja sam trenirao sam judo i rvanje, ali, na primjer, kad sam bio dosta mlađi, bio sam u fazonu, ja ću da treniram skok s motkom pre podne, karate popodne i kao uveče košarku. Zamislite to, ono, ta želja i nesvest, ono, kao, fizička aktivnost all day, što to, bi se entuzijazam. Pa, ono što je definitivno, dakle, jako mladi, jer sad ovde pričamo o vama, definitivno kao postoji još, Bogu hvala, uzora sličnim vama, ali definitivno ste pravi primer izgleda i performansi, po tom smislu, kaže, rano su počeli, odnosno počeli su na vreme, od uvek su negde imali te zdrave navike, genetiku, ono što su imali kao genetski potencijal su koristili i došli su dotle. Ono što me sada zanima, tu ste gde ste, lepo vam je, super, svakako ste daleko dogurali, tipičan svoj dan, ujutru od kada ustanem, definitivno, zapravo volio bi da mi napravite paralelu u studentskim danima, tad ste definitivno najviše vremena imali da trenirate, jer sad imate neke profesionalne karijere, pa mnoge kompromise je neophodno napraviti. Dakle, paralela u ono dok sam radio najviše na sebi, najviše napredovao u tom nekom smislu razvojnom, za vreme studentskih dana,
tipičan dan kakav bi bio, koliko treninga, koliko sati, kako je bila ishrana, kako sam spavao, imao sam definitivno manje stresa, ali tako nisam radio. I sada, kako to održavate i da, dakle, kako i dalje uspevate da napredujete u treningu i da ostajete negde lideri, odnosno uzor drugima što se tiče i fizičkog izgleda i performansi? Pa da, evo, na primjer, ti studentski dani vrlo imaju veliku ulogu. Na primjer, kad si student na DIF-u, ti imaš obavezu da pohađaš praktičnu nastavu. Znači, ti imaš aktivnosti gimnastike, plivanja, borenja, svega, atletike i ono, generalno to ti je jedan kao vid treninga koji je možda slabiji od definitivno od tvoga, ali ipak trening. Tako je. I sad imaš obavezu da istreniraš svoj trening da odradiš, naravno, plus učenje. Ajde, učenje je bila neka obaveza koja je bila elementarna i posle učenja uvijek trčiš. Naprimjer, moj primjer je bio, ja sam na košenjaku uvijek išao u šumu, trčanje, zgibovi, vežbe snage. Si, ustao si, koliko si spavao? Koliko spavaš? 8 sati je bilo, ono, otprilike, super je bilo, da, imao si dosta vremena da se odmoriš. Tako ustaneš, odeš na fakultet, odradiš svoje vežbe koje imaš, praktičnu nastavu, teoriju. Zamolit će me ovi u audio publika, kaže, Velja, ne smijem njemu da kažem, a tebi, Sale, mogu da kažem, čuo sam neko tapkanje. Tapkanje, da. Nemir tela. Odrediš vežbe, odrediš praktičnu nastavu teoretsku i onda posle toga se vratiš na imaš pauzu neku. Ako si voljan, odeš u šumu, otprilike moj dan tada bio, odradim svoje vežbe, ono koje imam, voleo sam da trčim, da kombinujem te vežbe sa sobstvenom težinom. Onda se vratiš, naravno, popodne neka, ako može, dremka, ili imaš ono bukvalno vreme. Idealno gađaš one pikove testosterone. Da, tako je, da vidiš da. A tad još možda u nekom periodu početnih studija nisi znao, ali eto i tad se dobro radio. Ali i to se nauči kroz neku edukaciju. Tako je, da, posjet je bilo. I na primjer, što se tiče ishrane, je vrlo bilo zanimljivo. Mi smo se hranili u studentskoj menzi. To je ono bilo kao, dođeš, šta bude, bude. Da li znači ima? Od menze. Šta god da bude, znači obavezno se uzmi dva ručka. Imaš dva ručka, ono, budeš malo dobar sa tetkicama, ostaviti ili ono kao, dodatno, ako da se menja kombinacija neka, oni ti ostave onu koja je bila već, koja je bolja. Ili si sa drugaricama koje su uglavnom koleginicama dijetalno, lepo sedneš, još ako dve, tri mogu, pokupiš od svake, imaš svoj unos. I ono kao, dajte sladoled ili ovo ja neću ili tako nešto, bilo je i tih fora. Dakle, definitivno uz tu potrošnju koju, ajde sad pričamo, specifična kategorija ljudi, difovci, dakle ono preko 10-15-20 hiljada koraka, bazalni metabolizam blizu 2000 kalorija, potrošnja još 1000 i više, dakle preko 3000 kalorija potrošnje, kakav hormonski odgovor. E, na to je mogao da se pojede, znači i sladoled, i u tim danima, tako? Naravno, kada se toliko trenira. Što više unosa, jer je bila velika potrošnja, definitivno. I uveče nismo pričali taj deo dana kad si išlo negde kao, što je Đole, ideš na boks, kickboks, neko rvanje, judo, provedeš vreme koje je bilo isto za vežbanje tih stvari. Nisi bio talentovan baš za sve. Tako je, apsolutno. Meni nije išao ples. Ja sam bio super u gimnastici, ali nije išao ples. Neki ljudi su ono provodili vreme, ubijali su se popodnevni termin, oko 4 sata je bio vežbajući gimnastiku i ostale elemente. Možda ti si vežbao ples? Ples, jesam. Sjajno, zašto da ne? Pa ne, morao sam da radim stvari koje mi nisu išle. I onda uzmemo i taj element koji je vrlo bitan, uvežbavanja nečega, i uveče ti dođe, ako si generalno, ako radiš na sebi nekom sportu, dođe ti neki trening, kao što je, kažem, boks, kickboks, rvanje ili tako nešto. Sračunaj mi, molim te, dok drugi uspešan primer preispitam ovde, sračunaj mi koliko je to sati dnevno fizičke aktivnosti, a Đorđe, kako je to kod tebe išlo? Pa definitivno DIF kao fakultet koji bih upisao 100 put. Ono isto? Koji odgovara nekom mom senzibilitetu i to je to. Od ujutru do uveče si obavezan. Jasno, tako? Jasno. Koliko si stizao, znači recimo tipičan tvoj dan, ustanem? Da, pa da, ustanem, obavezno jedem, čim oči otvorim. To je prva stvar koju odradim. I odem na fakultet, obaveze, znači, dinamičan jako fakultet, nema tu sad mnogo vremena za neke druge stvari, ali imao sam, da, kickboks sam radio 3 puta sigurno i, ne znam, izlazio sam napolje, volao sam jako napolje, dan danas da treniram. Više nego Koliko sumarno, recimo, može se kaže u tim studentskim danima da je trajao
trajala tvoja fizička aktivnost? Ok, možemo mi tu da napravimo rade fizička aktivnost jedno, definitivno možemo kažemo 3, 4, 5 sati fizički aktivni svi. Pa fizički aktivnosti, tako, bolje. Tako je, ali uz to može se kaže dnevno jedno sat do dva treninga dnevno, kada ga uprosječimo na 7 dana, znači računam i subotu i nedelju, znači da li može se kaže da je toliki obim bio? Sigurno, bar kod mene. Sigurno, da, minimum 3 sata je bilo sigurno neke fizičke aktivnosti, ako ne i 4, definitivno. Misliš nakon fakulteta ili... Što kaže, overall, kažu ovi ljudi koji vas gledaju, generalno kaže super, ti si studirali ste DIF, imali ste privilegiju, čekaj, ja ako bih sad imam 14, 15, 16, 17, 18 godina, sa 20, 30, nešto vjerojatno ne mogu sad osim da ne napustim posao, ali ovi ljudi koji su recimo studenti, kaže, u redu je pre fakulteta, neophodno mi je da imam, recimo, nek sam ustao ujutro da šetam ili strčim, onda ću dođem na fakultet i ispoštujem svoje obaveze i mi smo naravno imali i teorijsku nastavu, morali smo da učimo nešto tako, naravno, ne samo naravno. Kako nas jezaju da dižemo tegove. Položimo kolokvijum trčajući. Tako je, anatomija, biomehanika, fiziologija, jeste, biologija naravno, i svi ostali ozbiljni predmeti. Absolutno, da mora se zagreje stolica. Ali tako. Isto moram da napomenem da je to bilo jedno kao selo olimpijsko, jer ti iz bilo kog dela grada si dolazio, ti si se zadržavao na fakultetu, provodio si dosta vremena u čitaonici. Nebitno da li živiš na Košutnjaku gde je stacioniran DIF, i onda si podređen tom režimu dana, znači od ujutru do uveče. I to je upravo bilo to, ta obaveza i pauza koju si imao da napraviš. Izvini što je prekida, mislim da je konekcija ljudi na DIF-u jako lepa. Da, da, definitivno. Konstantno si sa... Ma što kaže, super, mi inspirativno jedine druge delujemo i to je definitivno neki nedostatak sujete, tamo ono što mi se dopada i generalno u svetu fitnessa čini mi se da mnogo taj neki networking bolje ide, da se mnogo bolje bliže spajamo, jako lepim poslom se bavimo, rasterećujemo od stresa druge ljude i mi sami neke tipične dnevne stresove nemamo, pa smo, mogu da kaže, sa nekim višim nivom energije, pozitivniji, to je sve u redu, ali oni ljudi, obični ljudi, da kažem, u tom smislu, kretnom smislu, kažu, voleo bih tako, definitivno. Ja bih voleo tako. Malo ko ne bi voleo tako da ima te performanse ili da izgleda ili oba. Kaže, ok, definitivno su imali neki veliki obim u ranoj mladosti, da kažem. Sada, trenutno kada prilično radite kao treneri, znamo koliko je neophodno da bi se dostojanstveno živelo da se radi u trenerskom poslu. Nevezano za to što vi radite, imate aktivne prihode kao jedan na jedan, uživo radite kao treneri, radite online, dakle sveobuhvatno radno vreme nije malo. Kako uspevate, kako danas izgleda vaš tipičan dan? Znači kako ustaneš, imaš mnogo treninga, da, svakako od kada ustaneš do kada legneš da spavaš, koliko treniraš danas? Znaš kako, od uvek sam bio što se tiče tog aspekta treninga prioritet prvo postavim sebe. Jer ja znam, ako ću da krenem da radim od 7, trenut ću 6 ujutru. Pogotovo sad, poslednjih par meseci, od kako sam prelomio i ajde, hoću promijeniti taj triatlon, obim se dodatno proširio. Užasno. Gdje imam nedeljno, ne znam, između 4 i 6 sati samo aerobnog treninga. A dodatno neću opustiti tegova sada. Da. I sada ima svega. Ali meni svaki dan ustajem između 5 i pola 6. Ne može da promakne dan, da ne ustanem. To jest nakon. Dakle, rad, red i disciplina, definitivno. Yes. Dakle, i za svakog uspeha, to svi možemo potvrditi, nevezano za koje god oblast života, uspeh zahteva rad, red i disciplinu i to je... Da, sad, ono, neka statistika koju ja vodim, otprilike je to 10 sati nedeljno mog treninga. 10 sati nedeljno, ako pogledamo da je sat i po u proseku, sat i po, dakle, 1,5, 1,7 do 2 treninga dnevno, čekaj, gledamo na 7 dana. Dobro, da, u suštini promenila se ta definitivno brojka i kod mene. Da. Ja, na primjer, dosta manje spavam. Negde 5-6 sati spavam i treniram ja isto nekada 2 puta dnevno, ono nije problem. Otprilike da je po danu 2 sata, ajde, uhvatiš i ako podeliš, mislim, zbog obaveza, pre podne, ostaje ti vreme da se odmoriš do uveče.
Nekad, nekad iskoristiš, što kaže Đole, zavisnosti kada ustaneš. Moraš da jedeš, jer možda posle nećeš imati vremena, naravno. Definitivno, to se mi je poznato nam je svima. Da, i, onda, da, da. I onda hvataš nekad kad nemaš baš vremena zbog posla, hvataš nekog s kim si blizak, neki klijent i ovo ono, ti njemu dođe naš koji boost kad ti odradiš trening s njim, otprilike kad treniraš s njim. Sjajno. I onda se, ako uspostaviš tu konekciju, onda stvoriš naviku i treniraš sa nekim, taj neko najviše napreduje, to je zagarantovano. Je, a vreme je dragoceno. Da, a vreme si, da, sebi skratio definitivno. Da, da, meni da... 5 sati bi igralo ulogu da možda se proširi dan. Jasno, jasno. O, e, ono što je definitivno, znači pišali smo o triatlonu, o trčanju, o bodyweight vežbama, jasno nam je vežbaju se i tegovi. I kada vidimo kolike su to količine, ovaj, može se vidjeti na vašim profilima, ovaj, redovno neki odsečak, ako ne i nekad ceo trening ovaj, iz vašeg života, to su zaista poštovanje za, za performanse, ne kažem kilaž, znači terete koje, koje uspete da savladate, i on je prilično prisutan. E sad imamo problem, malo spavam, ne stignem uvek redovno da jedem, iako ovaj, neophodna je neka disciplina u tome da se sve na vreme kompenzuje, a trebalo bi da istreniram. Dakle, koliko treninga, snage, pritom želim sve da upozorim. Dakle, reč je o profesionalcima, o ljudima koje, ono, definitivno zaključujemo, dugo godina se bave na vrlo visokom nivou time. U ovom trenutku vaše telo može mnogo da podnese. Koliko treninga snage može da podnese vaše telo, odnosno šta je ono što je optimum, koliko treninga snage imate na nedeljnom nivou? Vremenski i, i, i brojčano, dakle, ono, na, na broj treninga. Pa neki optimum bi bio 3 do 4 treninga tako snage. Mislim, ne treba preterivati s tim definitivno, absolutno, jer telo samo oseti. Znaš, nekad i mene povede želja, krenem, ono, odradim 5 treninga, 6, ali, na primjer, dođe mi trenutak gde moram 2 dana da odmorim. Ili ne, nema efekta. Tako definitivno je kontraproduktivno, apsolutno. Jeste, de, da. Ne, ja mogu, evo što kažem, ja kao, kao teoretičar među vama, kolega, ne mogu da potvrdim, ali ono što je definitivno, što kažeš, telo šalje signale, definitivno nije što više to bolje, definitivno zato jeste treneri optimizacija opterećenja aerobnog, anaerobnog, snage, rastezanja, kontrola sna, kontrola ishrane, su svi faktori važni kojima moramo da se pozabavimo da bismo na kraju imali uspeha. I nije to, kad vas vide ljudi, oni vas vide, vi prezentuje redovno neke segmente toga što radite. Ali onda kad vide, pomisle, što više, to bolje, ja ću samo da radim. Ne. Dakle, definitivno ne. Važan je taj monitoring, da oceniš sebe kao i druge. Znaš, nije svaki dan isti. Jeste, treba nekad slušati telo. Ne bih ja radio da meni to ne prija. Tako je. Nekad imaš problem u jednom danu, onda menjaš trening. Koncipiraš prema, prema tome. Nisi spavao, ne. Da, radi se nešto drugo. Sa obzirom na to da... Da, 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 da. Tako je, da ovde, da ovde ovaj, delimo vredna saznanja i to, ovaj, ja ću i da citiram velikog Nikolu Teslu, znači koji u svojoj oblasti je definitivno može se podvući crta, kaže, instinkt je nešto što prevazilazi znanje i pomaže nam nekad kada logičko zaključivanje i sve te proračune i formule ne mogu da dosegnu, tako, kaže da spoznamo istinu. A to je taj deo i oseti sebe, slušaj sebe, svoje telo, reći će ti da prosto negde ne može na silu. Ne postiže se ovakav rezultat na silu, nego adekvatnim radom, stručnim radom, slušanjem svog tela. Periodizacijom jednom. Tako, a svakako redovnim radom. E sada, vojnička disciplina, vojnički rad, red i disciplina, dugogodišnje iskustvo, svakako i vi ste ljudi, super atlete jeste, ali vi ste ljudi, imate dušu. Gde se pravi razlika kada se ode sa društvom na pivo, na, na čašicu rakije, kada se i da li se pojede nešto iz meka, kada se prosto preskoči trening, kada se, da li se to dešava, kada se dešava, pretpostavljam da da, da se nekada i to desi. E sad, kada, u kojoj meri, kako to kontrolišete? Pa naravno da se dešava, mislim, to mora se dešava. Ja, ja ne kontrolišem svarno to, znaš, nije sad kao da... Da, nemaš tipa, nedelja mi je cheat day, nemam sreda mi je, ustaću u pola. Nikad nisam imao, nikad nisam ni merio koliko hidrata unosim. Pazi. Prosto je stvar nekog mog ličnog onog osjećaja. Osjećaj. Dobro, da, to je ta intuicija koja je telo. Tako, ali to se stiče godina. Iskustvo. Znaš, bravo, da, to je iskustvo, definitivno. I slušamo svoje telo, ne kažem, postoje metode koje kroz
brojke kalorija, kroz svega ljudi postignu rezultate i to je skroz ok. Absolutno. Ali također, pošto živimo u današnjosti, kakva je današnjica cela, ono, pod stresom, pod svim tim stvarima, čovjek nema ni vremena nekad da se fokusira na dodatnu obavezu. Zamisli sada da brojiš sve što uzmeš u ruku. Ono, mislim, malo jeste... Friki. Da, definitivno jeste. I onda moraš da slušaš sebe. Ne, očekaj, ali vi s druge strane imate taj luksus s obzirom na tolike godine rada. To da. I ono što je meni, kada, evo sad da se nadovežem, ljudi kada te pitaju, kaže, a ne znam, video sam Đoleta, video sam Veru, kao jede u Meku, a ovdje se predstavlja, čekaj, polako. Oni su sistem koji je ogroman sistem, čvrst, dugoročno adaptiran, to su mehanizmi koji, što se kaže, melju. I njegov Mek, njegova kafana, njegov day off su statistička greška, su 2-3-5% u odnosu na ono, pogotovo kumulativni efekti za vreme koje vi trenirate, znači to je statistička greška i ne može se sad porediti to i onda neko da uzme za zlo i da kaže, a ne znam, oni ovako, onako, ovaj, svakako ne govore, ali kažem, često mi se desi kada pričam sa ljudima, kao, a kako to? Da, ali on je sistem koji je to samleo u danu, kao kada bi ti, koji vodiš nezdrav život i nisi disciplinovan, 1, 3 ili 5 dana bio disciplinovan i očekivao rezultate. Također ovdje ne možemo da zaboravimo da se radi o nekim profesionalnim rekreativcima. To je velika potrošnja. Definitivno taj Mek nekad može biti jako pozitivan. Imaš ljude, na primjer, koji kad slabo jedu ili vode računa i treniraju, suše se. Imaju problem. Sigurno, pa kako rezimiramo, znači vaša potrošnja, pretpostavljam da prelazi 3000 kalorija sigurno svaki dan, dakle velika mišićna masa sama po sebi utiče na bazalni metabolizam, priroda posla, krećete se mnogo, namesti tek, dodaj, uradi trening sa nekim, uradi svoj trening, rastegni tog nekog... Samo kretanje po teretani, tako, prostoru, dakle, u centru. Tako je, a onda uz to, ako nisam stigao da jedem na vreme, ok, uspeli ste spontano veliki hormonski odgovor da napravite, kaže, čuvaj telo, troši taj neke rezervne ugljene hidrate, ali čuvaj sve to prvo masti, čuvaj mišićnu masu, testosteron, hormon rasta drže, što se svakako vidi kod vas, i onda kaže, daj mi nešto što ti duguješ, druže, 500, 700, 800, 1000 kalorija, napravio si neki hormonski ono disbalans u tom smislu, daj taj insulin, daj te kalorije, daj te masti, treba mi. Tako je. Pa u tom smislu kapiram da je to kod vas... Izvinite što prekidam, više konstruktivna nego prosto je. Pa jeste, mislim... Čista računica. Da, također se Đole slaže sa mnom da... si zapravo čovjek, da moraš taj trenutak kada odeš u kafanu sa društvom da se posvetiš atmosferi, hoćeš i da popiješ, na rođendanu da pojedeš parče torte, možda neće, uvredit ćeš nekog, glupo je sad, neko je pravio tortu, ti dođeš i kao, nećeš sad, jel imaš taj? A onda te neko slika i kaže, vidi ga, mora da, Velja, da ono, on se bode, 100%. On nešto radi. Evo, ja mogu kažem, sa fakulteta se sećam i znam da sigurno nije tako. I za tebe, Đorđe, mogu to isto da posvedočim. Pa ne, zaista, kaže, ja negde u negde teoriji i praksi, znači jako nisam toliko, što kaže, zvanično ime kao vi, ali svakako ne tvrdim neke stvari tek tako. Ja mogu da potvrdim, jedno je da može prirodno da se izgleda tako kako vi izgledate i da se imaju takve performanse, i sa druge strane, fiziološki aspekt ne možemo vas porediti kao superhuman beings sa običnim ljudima, pošto definitivno svi ti efekti koje se do sada ostvarili, neke sitne stvari koje iskaču odatle, ne mogu to da pokvare. Znači, dugogodišnji rad, trud, iskustvo i znanje koje je implementirano u trening. Najveći problem je što ti ljudi optužuju, razumeš, da si na raznim anabolicima, kako uzimaš ovo, ono, otprilike. Najveća tuga je što sami ljudi koji uzimaju hemiju ne znaju efekte hemije koji ono deluju definitivno. Meni čovjek koji uzima hemiju, kad mene optužuje da ja uzimam, nemam ništa protiv, nek radi šta ko hoće. I za ljude koji zaista koriste steroide, poštovanje za trening. Steroidi su izmišljeni, koriste se. Kako majstor, imaš bre svu slobodu, radi šta želiš. Imaju svoju svrhu, definitivno. Ali moraš da poznaješ prvo. Moraš jednostavno, što ti kažeš, vreme i iskustvo govore da taj neko nije izložen tim uticajima. Ja znam čoveka. Bukvalno to je to, poznajem ga dugo, znam njegove promjene, nije imao skok 10 kg gore pa pad 10 kg dole, definitivno je bila neka konstanta.
Da, jasno, jasno. Ne, upravo to hoću da kažem. Kažem, mogu da posvedočim, obojicu sam vas viđao i po kafanama i po klubovima. I eto, znači, priznajem, i sam sam bio tamo i imamo pravo na to, kao treneri, kao uzori, i to je definitivno taj deo, mi smo ono ljudska bića, ali neću da se stavljam u ovoj situaciji u koš sa vama, vi ste ljudska bića, i taj neki psihofizički aspekt je važan, s vremena na vreme je važno opustiti se, poželjno je, i eto može, prosto može. Suplemente neke, kažite mi da li koristite. Ja pritom moram odmah da kažem, a sad ću se pozovem i na svoje znanje i struku i ostalo, suplementacija kao što su vitamin C, vitamin D, minerali, proteini. Ali na to gledamo kao to su zdravi suplementi. A onda neko kaže koristi proteine ili nešto tako, a to nije zdravo. A zdrava je neka genetski modifikovana hrana, je li? Ja se sjećam baba kad mi je sekla paradajz pre 15 godina, da pozdrav za moju bakamiru, jeste, i sada taj paradajz, nisu isti. Znači, to bi mogla da kažem da je to neka suplementacija, da je to neka modifikacija. I apsolutno. Definitivno se sve promenilo. Tako da kažem, evo, u tom smislu, da svim ljudima koji koriste neke suplemente, dakle, dalje ih svrstavam pod ljude koji se bave zdravom, iskrenom i zdravim životom i tekako, i to nije tabu. Jedno je doping, koji je opet neka druga disciplina, ko se bavi bodybuildingom, apsolutno svaka čast. Kažem, toliko filmova Schwarzeneggerovi gde se vidi koji rad zahteva i taj bodybuilding da bi neko zaista uspeo u tome. Iako koristite steroide, mnogo ti moraš da uradiš treninga da bi to... Moraš svakako da treniraš, znači steroide, nije to ono, sve ima svoju svrhu. Tako je, e sad vi mi konkretno suplementi neki, da li koristiš u ishrani? Da, uzimam. Konstantno pijem omegu, magnezijum, cink, protein koristim u svrhe ishrane ovsenih ili slično. Da, ja tebi sad pogotovo zbog tih dužinskih disciplina koje planiraš realno da bi negdje očuvao. Da, i glutamin pijem baš. Jasno, da, i to je to. Malo mi sad trenutno nezgodno zbog posta, jer je post trenutno. Postiš redovno. Pa da, sva 4 posta, trudim se da držim što se tiče hrane. Sjajno. I menja malo konceptualno sve, ali borba je. I uspevaš i uz post. Pa da, sve stvar glave. Dakle, negdje miriš vegane, vegetarijance i sad religijski aspekt, dakle ljude koji su verujući, koji žele da poste, moguće je održati formu, moguće je napredovati. Mislim, ja generalno jedem jako slabo meso, ne kažem da ga ne jedem uopšte, ali desi se, ne znam, jednom u par meseci. Ja sam mesožder, ja sam T-rex. I to ne zbog sebe, nego bi ispoštovao nekoga, znaš. Ali ja kao ja nemam potrebe. Dobro, naravno, mislim, ceo aspekt suplementacije je više na oporavku. Ljudi greše, oni kao, uzet ćemo ovo da se kao sad uradimo, da budemo, ne znam, nije, ne, oporavit ćeš se da bi mogao sljedeći trening da uradiš mnogo bolje, jače. Da bi hipertrofirao posto. Pa da, kao što ispituješ još, nisu svi suplementi delotvorni, definitivno. Neki su više, neki manje. Nekad piješ nešto i ne znaš uopšte da li ima efekta, pitaš se. Da li stvarno to radi ili ne? Da, ali opet je taj aspekt to što si pomenuo. Znači, vi mnogo trenirate, mnogo se trošite i supplement, znači nešto što je neki dodatak ishrani, postoji logički osnov za tako nešto. Ja kreativno obožavam. Kreatin je jedan od najdelotvornijih. Najprovereniji su pomena. Pokazao se da, definitivno. Koji ispiti ga. Primjer, ja volim ZMA. Isto, ja ZMA pijem. Ali pritom mi, kako pričamo o kreatinu, pričamo o prirodnom substratu. Znači, za anaerobne aktivnosti je neophodan u svakom trenutku. Tako da, ja kažem, ja ću reći, ja ponekad kada dobro treniram, pijem protein. I recimo, to je u odnosu na moju potrošnju i na moj trening, sasvim dovoljno. Kažem, evidentno je da se fizički prilično razlikujemo od vas. Ja nemam potrebu da uzimam... Nisi ti loš. Hvala. Hvala ti, da. Kao kad viš, bez ovoga kako izgledam, da. Šalu na stranu, ali kažem, meni čak u određenim periodima, kada se vraćam u normalan trening ili u nešto za napredak, nemam potrebu da koristim, a onda kada dođem na nivo da toliko treniram, da imam toliko potrošnju, da mogu ili ne mogu da uhvatim sve nutrijente, onda ulazim u suplementaciju. Dakle, kod vas pretpostavljam, kao i svi sportisti. Dakle, nemoguće je sa tolikom potrošnjom, sa tolikim radom. A nedostatak vremena dok nađeš suplementima, nedostatak te ishrane, definitivno pravilne i nekad ne stigneš ta 3 obroka, pa onda što ti kažeš, popiješ protein između, snalaziš se. Naravno, pa i poštujemo to. Da, premostiš. Da. E sad kažite mi ovako, za sam kraj negde,
uzor jeste, nemamo šta da krijemo. Ono što mi je jako drago, vidim da sarađujete prilično sa kolegama iz regiona. Ja sam, što kaže, ono, zadrti Jugosloven, ex-ju za region, za Balkan, ovaj tu. Mnogo mi je drago kada vidim da mnoge sportisti, poznate ličnosti, influenceri, fitness treneri, organizacije sarađuju na regionalnom nivou i definitivno imate negde i regionalni uticaj. Šta je ono za sve naše publiku iz regiona, šta je ono za sve naše ljude, da možemo da kažemo negde vaš light motiv, šta je ono što vi kažete, motiviše me, zbog toga sam tu, zbog toga opstajem, to radim, preporučujem drugima kada vam je teško, kada vam ide dobro, kako se održavate u vrhunskom treningu, šta je ono što vas motiviše i šta je ono što biste preporučili drugima, koje vas definitivno mnogi ljudi prate na različite načine i slušaju ono što vi imate da kažete, tako da... A meni je definitivno cilj, ja konstantno postavljam te neke ciljeve. I u svakom trenutku kada dođe, naravno, pad motivacije, normalno je da... Jasno. Smislim nešto. Da, znači imaš neku vodilju i kažeš... Da, i ne pade. Mislim da sam godinama, slobom kažem, sve luđi luđi. Složio bi se sa Đorđem. Što se tiče fitnessa, da. Moraš da postaviš, neku, da. Neki novi motiv, neku novu granicu, je definitivno, ceo taj proces prati konstantnost. Znači ti ne ispadaš, ja na primjer svoje telo uvek provedem kroz razne cikluse. Da li povećam snagu, oborim, pređem u izdržljivost, pretvorim to u nešto drugo. Tako da telo koje je izloženo svim tim ciklusima mora biti definitivno otpornije i mnogo bolje. Jasno. Istrajnije. Ne, ne, to definitivno, kad biste se reper bio samo da se pogledamo ogledalo, rekao bi deću dalje. Deću dalje i tako dok ne padne forma. Ali dakle, stvar repeticije sve. Jasno. Procesa, ne, ali ono što je važno i zašto mi je drago ovo što pričam sa vama, dakle, vaše telo je posljedica rezultata, posljedica vaših ciljeva, posljedica nekog procesa i upravo ono, vi ste funkcionalni, znači vrlo jedno funkcionalni sistemi koji i kao takvi mogu da traju, ali što kaže, uvek neki novi cilj, dakle pređeš sa boksa na triatlon, sa toga se vratiš, trčiš polumaraton, koliko imaš kila, izvini? Trenutno sam na 92. Koliko si kilograma imao kada si trčao polumaraton? 88. Koliko si trčao polumaraton? Sad 42. Sad 42, znači preko 12 km na čas prosječno vreme, ali tako? 12,3. 12,3. Sa tom kilažom stvarno nema šta. Performanse. Uvek je bitno biti funkcionalni. Ja kažem, ljudi, možete da izgledate kao iz prospekta, ali mislim, sutra će se neko dete daviti. Moraš da skočiš, da budeš taj junak, da isplivaš, bre, da imaš to u sebi, da ga izvučeš, povučeš, ne možeš jednostavno poražavajuće da neko stoji koji je onako kao himen i ono nije heroj. Ne, ne, ali i drugo je dobro, i plemenit posao koje se bavimo, odnosno bavite, negde ti je to kao poziv, ti osjećaš taj zaštitnički deo i da utičeš pozitivno na druge ljude, ali ja s druge strane, ja ne zameram ni ljudima koji kažu, ne zanima me ništa, ja želim da izgledam kao on. Ja samo želim da izgledam tako, ne moram da budem funkcionalan. Ne, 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 definitivno ne zameram. Ne. Ja pričam o nekom lepo načinu života, da, odnosno da, šta je bolje. Da, mislim, i šta je ono što tebe vodi. Tebe da ne vodi samo da izgledaš, što kaže stameno neko jako za časopis. Neko je arhitekta, radi, želi drugo zanimanje da mu bude, što ti kažeš, izgled samo. Znači, ja se razvijam u jednom pravcu, u svom zanatu, svojoj struci, a hoću da izgledam, jednostavno to želim. Jer definitivno fizički izgled nikada neće izaći iz modi. Tako je, da je sve više u modi, sve više, ja nemam ništa protiv. I sa kulturološke strane isto tako. A fizička kultura. Tako je, mora da se vodi računa o telu, organizmu. Dugoročan funkcionalni život za produženje svoje i generalno ljudske vrste, to je sad neki filozofski aspekt, ali... To je druga tema koju možemo... Pa da, ono što... Pa druga tema, naravno, ali generalno svi ljudi su oštećeni zbog svega, zbog stresa i zbog načina rada, kao i ovaj virus koji je doneo ono bukvalno situaciju korona i stolica. Ono, svi su... Jasno. Zato je ta funkcija upravo što je ti naznačavaš sad jako bitna. Tako je. E sad kažite mi upravo to. Koji je vaš razvojni put? Gde vidite sebe kroz 3, 5, 10 godina? Ali ajde negde da kažemo u nekom narednom bliskom periodu, osim što vidiš sebe na podijumu tih nekih takmičenja za koje se spremaš. Pa da, nikad ja ne gledam što preterano daleko, znaš. Jasno. Imam sad, do kraja godine mi je želja završim tog Ironmana polu, sljedeće godine ceo, pa ću da vidim.
Sjajno, možda, želim ti. Možda guram taj Atlantski okean na prepet. Sreću i uspjeh, super, zašto ne, uvek ja sam vizionar, znači mimo nekih realnih, što kaže srednjoročnih ciljeva, uvek neka vizija koja te i vuče, da. Ona te usmeri negde, pa sve i da je promeniš, to tako, je sjajno. Tako. Veljo, šta kaže? Pa, generalno, pazi, ja sam isto čovjek od akcije, ono, planirao sam razne ekstremne aktivnosti, ali s obzirom da je virus, ono, otprilike pokvario te planove. Jasno. Onda smo malo s tim putovanjima i sa tim svim stvarima koje nas čine, koje stvari trebaju budu normala, stali, penješ neki vrh koji je vrlo zanimljivo, pripremaš se za nešto. Planinariš. Planinarenje i to ostalo. A neki moji planovi, oko životni pad, trenutno sam u razmišljenju da pokrenem neki svoj biznis koji je naravno povezan sa strukom. Sjajno, želim. Tako da, hvala ti, tako da ću sačekati, malo istaktizirati da vidimo kako će ovaj cijela situacija na globalnom nivou da se odvija, pa ću onda prema tome otprilike kreirati sjajno. Svoje želje. Momci, hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala tebi. Definitivno mogu kažem da ste mnoge vredne informacije dali, što kaže, iz prve ruke ovako, kao rol modeli za mnoge, i da ćemo uz taj ceo vaš model moći mnogima da damo dobre primere kako se uspeva i kako se opstaje, kako se dobro izgleda i sa vrhunskim performansama. Vama, dragi gledaoci i slušaoci, hvala što ste pratili još jednu podcast epizodu My Fit World. Još jednom želim da se zahvalim našim domaćinima Impact Hub Belgrade i podcast.rs koji su nam i omogućili realizaciju ove epizode, i da vas podsjetim za audio podcast.rs, Spotify i sve druge velike podcast platforme možete nas pratiti. Za video My Fit World Team, pratite nas, pišite nam. Hvala vam što ste nas gledali i što ćete nas gledati. Veliki pozdrav. Momci, hvala i pozdrav. Hvala tebi. Hvala još jednom.